Dobar dan, pozdrav svima. Danas ćemo pričati o knjigama i o ženama. Knjige su uvek bile privilegije za bogatije ljudi. Oni su se pravili od kože, od pergamenta, ukrašavali se srebrom, zlatom i kamenima. Svi knjige su bile ručno pisane, a to je jedan veliki trud i zato knjige su koštali jako puno. I nije svaki je mogao priuštiti sebi jednu knjigu. Većinom knjige su bili dostupne u bibliotekama u monastirima, u univerzitetama i retko kad u kući nekog stvarno bogatog čovjeka. Ljudi srednjeg veka su bili jako neobrazovane, malo ko je znao čitati, pisati i tako knjige su bili stvarno jedna privilegija za jedan vrlo uzak krug ljudi. Ali sve se promenilo kad je jedan Nemac, Johann Gutenberg, 1440. godine je napravio prvu štamparsku mašinu. Johann je došao do ideje da izljeva od metala slova od koje može da se sastavljaju redovi koji se nakon toga štampaju na papiru i tako se pravi knjiga. Ne ručnim radom, nego mašinskim radom. To je bio jedan veliki korak za čovečanstvo zato što od tad knjige se mogli štampovati i jedna mašina je mogla napraviti više knjiga nego 100 pisca su mogli to napisati i tako knjige su postali dostupnije. Nakon 46 godina, to je 1486. godine, jedan inkvizitor, Genrich Kramer, je izdao svoju knjigu. Kramer je izdao knjigu koja se zvala Malleus Maleficarum ili Ti veštači čekić. I ova knjiga je kruto promijenila život puno ljudi. Već na početku svog dela Kramer najavljuje da je u pisanju te knjige njemu je sudjelovao profesor Kelnskog univerziteta Jakob Sprenger, koji je imao veliki autoritet u to doba, ali kasnije se saznalo da Sprenger zaista nema nikakve veze sa tom knjigom, on nju nije ni čitao. I to je bila prva falsifikacija. Knjiga sadrži u sebi kompilaciju različitih činjenica i fakata, tako rečemo, kako je pronaći vešticu, kako je saznati da li ima neka veštica u vašem okruženju, kako uloviti vešticu i kako izvršiti sud nad vešticom. Veliki autoritet autora, to jest profesora Sprengera, je doveo do toga da je ta knjiga postala alat u rukama inkvizicije i bila je jako popularna sred inkvizitora koji su koristili taj dokument u svojoj borbi sa vešticama. Prvi deo knjige sadrže opširne teorijske činjenice o veštičarstvu, o tome da su veštice sluge đavola, kako sve to škodi crkve, ljudima i kakve zločine može napraviti jedna veštica za dobrog hrišćanina. Drugi deo sadrže klasifikaciju zločina veštica i kako jedan dobar hrišćanin bi mogao boriti sa time. I treći deo je bio najzanimljiviji za inkviziciju zato što je tamo bilo napisano o metodima, o načinama suda nad vešticama, pisalo je o torturama i o tome kako bi bilo bolje da izvučeš nešto iz veštice. U ovoj knjizi imate ideju da je za veštičarski zločin su potrebne 3 stvari. Prva stvar je zla misao veštice, druga stvar pomoć đavola i treća stvar je dozvola Boga za to, kao kazna za grehove. Inače, zašto je tema veštičarstva je bilo tako popularno u srednjem veku? Zato što ljudi su bili jako neobrazovani i nisu znali
neke fundamentalne stvari koje mi sad znamo. Zato pokušavali objasniti neke stvari koje za njih su bili jako čudne, tako kako su oni mogli. I s obzirom da u srednjovekovnoj Europe crkva i vera su bili jako autoritetne, ljudi su došli do ideje da su svi loše stvari se dešavaju zbog đavola. To je bio najlakši mogući način objasniti sebi zašto ova godina nije bila rodna, zašto su se dešavale epidemije, kuge, na primjer, zašto deca umiru mala i tako dalje. U knjizi imate istorije o tome kako jednoj porodici je krava prestala davati mleko i oni su otkrili da je razlog u toga je bio njihova komšinica veštica sa koje nisu bili u dobrim odnosima, pa je njima oduzela mleko od krave. I ta veštica je išla na sud. A verovatno nije imala veze sa tom kravom uopšte. U knjizi imate puno takvih historija koje mogu izgledati jako naivno, ali zbog ovih predrasuda dosta ljudi je otišlo na torture kod inkvizitora i dosta ljudi je poginulo zbog toga. Većinom su to bile žene, a i muškarce, pošto veštice nisu samo ženske, nego muškarci isto mogu biti vešticama, veštičarama. Većinom su to bile žene zato što hrišćanska vera ima taj postulat da je žena osuđavala. I naravno je bilo takvih historija kad je neka žena otišla na sud zato što je njena komšinica, na primjer, je bila ljubomorna na nju, zato što je bila jako lepa. Isto, u toj knjizi imate instrukciju kako prepoznati vešticu. I tamo piše ako žena je jako lepa, to je verovatno zato što je đavo je dao njoj takvu lepotu da bi ona navodila na bludne misli muškarca. Ako je žena jako ružna ili ima neke mladeže, ima neke pege po licu, to je vražje pečat. Sve u svemu ovu knjigu vredi pročitati, što vam i preporučujem. Hvala vama što ste pogledali ovaj video, vidimo se sljedeće nedelje. Hvala vama na pažnji, stavljajte like, pretplatite se na moj kanal. Lep pozdrav, prijatno, doviđenja.